To kasnije dolazi pravo iz Pariza i došao iz Pariza da bi vam otpevao samo ovu pesmu. Pesma se zove Potrošeno nije sve. Boris, dobro jutro. Dobrodošao. Izvoli. Izvoli. Boris, dobro jutro. Dobrodošao. Dobro jutro. Ja sam Srđan. Izvoli, dođi, sedi malo da pričamo, da čujemo tvoju priču sada. Ti si počeo u Francuskoj, odnosno u Parizu, da sviraš američki rock i onda si pretpostavljamo čuo ovaj naš pop folk ili kako god zovemo mi ovaj neki novi pravac kod nas i rekao si, pretpostavljam sebi, zašto ne bi ja mogu da pevam, tako? Pa tačnije, ja sam pevao u jednoj pop rock grupi godinama. Dobro. Šta je bilo sa grupom sada, šta se desilo? Pa jednostavno svako je otišao svojim putem, preselili su se članovi. Dobro. I onda jednostavno, ja sam isto i godinama, ja, znate kako, ja nikada nisam delio muziku na mikrofon, nego jednostavno
ja mislim da svako ima svoj ukus, ali da postoji jednostavno dobra i loša muzika. Ali za nekako nije lakše početi s karijerom i graditi karijeru u nekoj velikoj zemlji, u nekom velikom gradu, u Evropi, nego si odlučio da se vratiš ovde, sada je pitanje zašto, kakvu računicu imaš, kakav plan? Pa znate kako, ja prvo kada sam stigao ovde, ja sam tačnije godinama slušajući pesme raznih izvođača, raznih od Dina Merlina do Ane Bekute. Dobro. Tako da razno vrsto je dosta. I godinama sam primetio svog današnjeg producenta i kompozitora Zorana Marjanovića, čiji se rad dosta razlikuje i čiji rad ima neku autentičnost. I ti si rekao, ovo je čovjek za mene. Da, tako je. Dobro. Ispostavilo se da je to je već njegov umetnički deo posla, našu pravu pesmu za mene, prvo me prepoznao moju emociju. I tako je da smo radili dugo. I to je ta pesma koju smo čuli sada. Tako je, da. Potrošeno nije sve, čiji je tekst napisao Mlažujević, kompozitor Zoran Marjanović. Radili smo dugo temeljno, ne prihvatajući neke brzinske industrijske uslove. Dobro. I za tu pesmu ste snimili i spot, jel tako? To je ovaj spot koji gledamo sada. Tako je, da ste snimili spot. Gde ste snimali? Ispod Brankovog mosta, po Beogradskim ulicama, da. Dobro. Spot je, moram da se zahvalim Dejanu Milićeviću, njegovoj ekipi, kao i Aleksandru Kaprišu koji je sponsor spota. Dobro, i sada su ti planovi koji? Popularizacija ove pesme, emitovanje ovog spota, eventualni pozivi za razne gostovanje, pa samim tim dolazi i zarada i ono što je naplata i ono što je važno za ovaj posao. Tako je, da, za nastavak karijere. Ja se nadam da ćemo se još dugo družiti, trenutno pripremam i svoju drugu pesmu, ali za sada prvenstveno promovišem ovu. I nadam se da ćemo se još dugo i uz tu prvu pesmu družiti. Kako je sada ući iz srpskog na francusko tržište? Mislim na estradu i na produkciju i na muzičko tržište. Da li je to teže ili je tebi samim tim lakše jer si došao iz Pariza ovde da započneš novi posao? Ne, nikako ne. To ništa nije... Ništa nije automatski tako uključeno, sve je stvar, znate kako, tamo nije teško naći neku publiku jer ima raznih muzičkih pravaca, ukusi su, otvoreni su jako ljudi što se tiče kultura, raznih muzičkih žanrova, ali jednostavno ja sam pratio neki svoj osjećaj i želeo da radim sa Zoranom. Svojim producentom. Kako se živi u Francuskoj, a kako se živi u Srbiji? Gde je bolje? Sve kada se sabere i oduzme. Gde je bolje? I zašto? Tako, ja ipak... Mene je oduševilo ovde u Srbiji. Šta? Dosta toga. Pa sam duh naroda. Ljubaznost. Da li je to i tvoj duh? A to je i tvoj duh, ali tako, jesu? Pa ja sam tako vaspitan sada, ne znam. Dobro. Ali dobro, naravno, svako nađe svoju sreću na svom određenom pravom mestu. I mene su oduševili također arhitektura Beograda i priroda, dve reke, dosta zelenih prostora, ali opet ponavljam, duh naroda me oduševljava definitivno. Hvala ti, Borese, što si bio gost našeg programa. Hvala vam. I što si predstavio svoju prvu novu pesmu, Potrošeno, nije sve upravo u ovom programu, i što si došao iz Pariza da otpevaš ovu pesmu kod nas. Hvala vam. Hvala vam. Hvala vam. Hvala ti.